Où est mon masque? Où est mon? Où est Dieu? Où est Jésus? Ça de chupkni. Ça de chupkni. Toi tu t'as qui? Toi tu? Toi tu? Toi tu connais les tigres? Devant tu connais les tigres yupka. Devant tu yupkits. Devant tu yupkits. Devant tu devant tu. Dođi ovamo, mokra brado. Dođi, dođi. Dođi ovamo, Hrška. Dođi, dođi kod tajki. Dođi kod mene ti, šuka bubuka. Dođi kod mene ti, mokra šuka. Sedi tu. Sedi tu kod mene. Takočka. Takočka. O, pa ne da mi nikom, ne, ne, ne. Ne da nikom mažulju. Ne da nikom mažka šuka. Ne, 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 mažika, mažika, švoka. Čača, dobra kuća. Čača, dobro, živo, živo lice, mojka. Mojka ča, živo lice, da. Kako mi živa on. On je lijepo, živo, ima uši, ima sve. Sve, hoće da spava. Da spava, da spava, da spava. Da spava.